Hvala vam, gospodine predsedniče, dame i gospodo, gradski odbornici. Na samom početku, dozvolite da se posebno zahvalim vama, gospodine ministre, vama, gospodine načelniče, što ste tu danas i što ste sa nama podelili važne informacije. Dakle, važno je da ljudi čuju da mi danas možemo da konstatujemo jasno i utemeljeno da imamo manje krivičnih dela, da imamo veći procenat onih dela koje su rasvetljena, da smo uspeli da očuvamo mir, bezbednost, stabilnost. I znate da je to strašno važno, stalno mi to ponavljamo. Da bez mira, bez stabilnosti, nema ljudi preduslova ni za što drugo. I ne možemo ništa drugo da radimo od važnih stvari koje inače radimo, sprovodeći politiku Aleksandra Vučića i u ekonomiji, i u zdravstvu, gde god hoćete, ako ove osnovne preduslove ne zadovoljimo. Jako je važno što ste tu danas, da čujete šta misle ljudi za koje su neki ljudi, neki građani ove zemlje, ovog grada glasali. Da znate da imate našu podršku. Pogotovo u ovo vreme koje nije jednostavno. I pogotovo na temi koja je sve samo ne laka. A tiče se pokušaja državnog udara, tiče se neposrednog ugrožavanja života Aleksandra Vučića, predsednika Republike, ljudi koji pripadaju njegovoj najbližoj, najužoj porodici. Tiče se svega onoga što spada i pod ove teme o kojima ste govorili danas. Neovlašćeno, nezakonito prisluškivanje, doslovno progon tih ljudi. Tiče se saradnje i šurovanja sa najopasnijim, najokorelim kriminalcima, sa mafijašima koji su, videli ste to svojim očima, videli su to svi u ovoj zemlji, spremili bili snajperske puške za Aleksandra Vučića. To su važne stvari. I kada vidite da se ta borba u ovom trenutku sprovodi bez ikakvih kompromisa, bez ikakvog ustručavanja, da se stvar prosto istera na čistac, da se primeni zakon, da se sve lepo jasno vidi, da svi podaci do kojih se dođe, svi podaci dođu do nadležnih organa, da se obrade onako kako to zakon propisuje i nalaže, kako je red osnovni, ali i o transparentnosti pričamo. I da to narod vidi, da narod čuje i vidi ko je u tome učestvovao, na koje načine, jer je reč o monstruoznim delima. I ne treba toga da bežimo, ne treba toga da se sklanjamo. Dakle, to je jedini pravi odgovor na tu vrstu opasnosti. I ponosni smo što se pokazuje da imamo snage da takav odgovor pružimo. Ljudi koji su za to zaduženi danas u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u policiji našoj, mi koji treba da o tim stvarima govorimo. I najbolji mogući dokaz da je to baš tako, jesu činjenice da ovi ljudi o kojima pričamo, a za koje se dokazalo da su u kriminalu učestvovali, pa jedno su iza rešetaka. Dakle, i ovaj Đilasov diler iz Kuršumlije sa preko 60 kila droge što je uhvaćen. On je uhvaćen. I ovi i Marinika Tepić u Pančevu, što se slikala sa njima, pa i oni su odavno procesuirani. I ovi ljudi za koje vidite svakoga dana da su i te kako uzeti u razmatranje od strane nadležnih organa, svaki od njih je dokaz da ono što smo tvrdili, a ponavljamo i danas, da je apsolutno jasno i da iza toga stojimo. Nije uopšte važno kako se ko zove, nije uopšte važno kome neko pripada ili ne pripada politički, stranka je tu najmanje važna, bilo koja. Nije uopšte važno kako je neko funkciju obavljao ili obavlja u ovom trenutku, gde god hoćete. Svako ko se ogrešio o zakon, svako ko je sebi dozvolio tu drskost, bezobrazluk, da u ovome učestvuje, taj je sam sebi mesto odredio i sam je izabrao tretman od strane nadležnih organa kakav mu sleduje. Tu su stvari jasne. Drugo, što ne govore svi koji su pozvani da o tim stvarima govore ovde, što su opet izabrali radije da budu ispred ove sale, e tu vam je valjda sve jasno. Došli su, možda su ih hteli da uđu, ali kad su videli da su tu Ministarstvo unutrašnjih poslova i policija, nešto im ne bi prijatno, pa su rešili da ostanu ipak ispred. Ali tamo gde su se inače okupljali, došli su da nam ponove one stvari koje smo mi već znali. To im je bio motiv da dođu. Da nam kažu da oni osporavaju da se bilo šta strašno i važno dešava u ovom trenutku. Da nam kažu da oni misle da niko ne ugrožava predsednika Aleksandra Vučića i da verovatno misle da snajperske puške nisu prave, nego su neki navijački rekviziti, deo koreografije, kako pričaju pojedini, očigledno je to, saradnici kriminalnog klana. Da nam kažu da oni ponovo tvrde, zamislite tog beščašća, da nije nezakonito prisluškivan predsednik Republike Aleksandar Vučić, a dokazali oni koji su nadležni da se tim poslom bave, da to je odgovor daju. Dokazali i pokazali. Ali ne, ovi znaju nešto bolje, znate zašto? Zato što njima odgovara da tu niko nije kriv. I toliko su pametni bili da su to uradili na način da pokažu najjasnije ono što mi govorimo sve vreme. Ti, dakle te Marinike, Tepić, Đilas i ostali, sve vreme su deo iste igre. Sve vreme su na vezi sa onim otuđenim i korumpiranim delovima policije i to se zna i to se ne krije. Takvih je bilo, koji su u nezakonitom prisluškivanju učestvovali.
i u drugim progonima porodice Vučić i u drugim opasnim stvarima. I vidite kako nam nije problem da o bilo čemu pričamo i da samo uporno pozivamo svakome po slovu zakona, svakome baš kako je zaslužio. Ali nemojte vi da se pravite, mislim na one koji su ostali ispred vrata, da smo svi u ovoj zemlji glupi i da možete nekoga da prevarite, da sakrijete te veze, vi ih zapravo sami priznajete. I besramno pričate i kako poligraf ništa ne vredi zato što opet vi, vaši prijatelji, odbijate pred te poligrafe ili se pokušavate da, izigravajući da vam zdravlje nešto nije baš najbolje tog dana, izbegnete da istinu govorite. Ali odlično je, jer se tako najbolje pokazuje kako se ko u ovoj situaciji snalazi, gde se pronalazi i gde je sam sebe smestio. Marinika, Madagaskar ili Mauricijus, Mauricijus je u pitanju, i Điki, Švajcarac, došli su da nam ponove te svoje laži, ali su izgleda otišli rekavši neke stvari koje nisu planirali da kažu. E to su neke stvari koje, iako su teške, ozbiljne teme u pitanju, ne mogu prosto da vam osmeh ne izmame. Dakle, ti lažovi, dokazani lažovi, ti lopovi, dokazani lopovi, danas su nam pomogli da još jednom narodu pokažemo kakvi su i lažovi lopovi u pitanju i to će se videti jako brzo, baš zbog tih njihovih Mauricijusa i Švajcarski. Ali nije to opet ništa novo, kao ni ove neke druge stvari. Ono što treba da bude jasno svima, da pre takvima mi da se povlačimo nećemo nikada, to je valjda do sad svima trebalo da bude jasno. Da se jasan, odlučan odgovor države, mafiji danas, vidi u svim ovim stvarima koje se dešavaju svakoga dana u činjenici da su oni koji su deci drogu prodavali, eno danas iza rešetaka. I to vam je najjasniji mogući odgovor na pitanje kako se mi prema tim pitanjima odnosimo danas i ko je na kojoj strani. Eno, mi takve šaljemo iza rešetaka. Dakle, na to je mislio Aleksandar Vučić kada je objavio rat mafiji, zbog toga što je lično taj rat objavio, zna se, on je njihova meta broj jedan. Ali nemoj niko da očekuje da ljudi koji njegovu politiku zastupaju, koji ponosno stoje u odborničkoj grupi koja ime Aleksandra Vučića nosi, mogu da rade bilo šta drugo, nego da se žestoko bore za grad Beograd, za našu državu Srbiju, za budućnost naše dece, da ne dozvoljavamo da i najgori od najgorih tu budućnost uništavaju. To je obaveza za svakoga ko na bilo koji način politički predstavlja politiku Aleksandra Vučića, pripada njegovoj odborničkoj ili poslaničkoj grupi i to je naša obaveza jer nismo džabe napisali volimo Beograd. Čuvat ćemo i taj Beograd i tu Srbiju, u to budite sigurni, mi važnijeg zadatka danas nemamo. Hvala vam.